cijenjeni prijatelji, da ćemo da zauzmemo pozicije. Imamo mali salon oko klavira, koliko mesta ima, toliko može da zauzmete mesto. Ostali će biti u sali kod česme, princeza, u fotelji direktora Etnografskog muzeja i mi polako s mnogo razloga krećemo u prelepi muzički program. A najpre slušamo iz sasvim određenog razloga jednog od blistavih stipendista iz fondacije srpskih temelja, princeze, odnosno knjeginje Elisavete Karađorđević. Slušamo muziku Rahmaninova i njegovu kompoziciju Jorgovan, a mlada dama je upravo diplomirana na Akademiji lepe umetnosti Nataša Tasić, sopran, koju prati njen suprug Saša Neževica-Toviro. Dakle, muzika Rahmaninova i Nataša Tasić. Visočanstvo, ja vas sada jedini put uslovljavam za visočanstvo i molim za dozvolu da vas tokom koncerta radi lakše komunikacije oslovljavam imenom, znači Jelisaveta. Hvala vam na dozvoli. Vaši temelji srpstva iz 2001. kao fondacija usmereni su ka muzičkom podmlatku. Tu su Nataša Tasić, koju smo čuli, Radmila Vargalić, violiniskinja, Jelena Rakić, Rastko Jakovljević. Kako odabirate kandidate? Ja sam slušala Natašu, što Jovan Ćerilov je organizoval koncert, oni su bili zajedno u Parizu. I onda on mi je pozvao da slušam Natašu i ljudi. Meni se mnogo dopalo, sam vidim tamo veliki talent. Jeste. A kažite mi, kada istekne stipendija, zadržavate dobre odnose sa stipendistima? Ko? Vi kao fondacija? Ne, od države ne. Ne. Da li vi zadržavate dobru komunikaciju sa vašim bivšim stipendistima? Jeste, i aktualni i bivši, naravno. A ko su budući stipendisti? Da li imate neko wunderkind na pomoć? Nemam za sada, ali verovatno ja ću sigurno da nađem nekoga. Zavisi od kada ja ih upoznam ili kada nekoga razgovor je poslao, to je bilo interesantnu biografiju, ja sam bila jako intrigirana i ja mislim da mora biti malo instinktivno. Ako ova draga publika bude imala neku ideju tokom večeri pa vam neko nešto šapne, vi ćete to malo na fondaciji iz 2001. da razradite. Hvala vam lepo, a Juan Rodrigo sa jednim kapričom za violinu solo predstavit će još jednog bivšeg stipendistu, to je moja draga koleginica violiniskinja Radmila Vargalić, koja svira kapričan solo.